Ljudi moji, u ovom našem automobilskom svetu ima vozila koje biramo glavom, ima vozila koje biramo srcem, ima vozila koje biramo da se dopadnemo drugima, ali ima i vozila koja se biraju i srcem, i glavom, i razumom, pod uslovom da su vam ona baš takva potrebna. Danas testiramo upravo jedan takav. To je novo izdanje legendarnog Toyotinog pick-upa Hilux. U odnosu na prethodnika, najveća sličnost im je sada spoljašnjost. Tu je došlo do vrlo malih promena, međutim u tehničkom smislu je došlo do, mogu da kažem, Hilux revolucije. Tu prvenstveno mislim na motor, onaj tradicionalni, pa pomalo i slabi 2.4 D4D od 150 konjskih snaga turbo dizel je sada zamenjen sa novim 2.8 litarskim, takođe turbo dizelom kojeg smo već upoznali u Toyota Land Cruiser. On je blago elektrificiran, ima tu negde oko 204 konjske snage, od čega mu 11 konjskih snaga, što bi rekli, otpada na električni motor i nudi čitavih 500 Nm obrtnog momenta. Druga stvar koja je značajno poboljšana kod novog Hiluxa, a koja je bila, bar kod mene, osnovna primedba onom prethodnom modelu, to je udobnost u ovoj, da nazovemo, putničkoj verziji, kada se vozimo na, kažem, normalnim saobraćajnicama, kada automobil nije opterećen. Prethodna generacija je skakutala, bili su tvrdi, posebno zadnji amortizeri. Sada je to ispravljena dobra kombinacija opruga i amortizera. Učinili su sada da je Hilux, kada je prazan, mnogo udobniji. Čak recimo, možete me staviti u bilo koji SUV, da mi vežete oči, odmah ću vam reći koji je pick-up, koji nije pick-up, jer pick-up, ovi dostavni radni automobili, imaju nekakvu čudnu vibraciju zbog svoje dužine, preko 5 metara su dugački, rastojanje između osovina je preko 3 metra i naravno tvrde amortizere da u njih može se utovari mnogo robe. Toyota je uspela da napravi jedan stvarno zanimljiv kompromis, da je sad on maksimalno udoban koliko može biti udoban kad je prazan. Kada ga ovako natovarite gajbama i grožđem, kao što smo mi uradili, onda je još udobniji. Maksimalna nosivost koja je gotovo 1 tona. Dobijemo da je maksimalno opterećen Hilux težak negde oko 3300-3400 kg, a za to mu treba i snažniji motor, što sada imamo, za to mu naročito trebaju i snažnije kočnice, što sada imamo, i ono što je Toyota napravila još jednu jako dobru stvar, da može ovaj Hilux, kada je potpuno natovaren, još da povuče prikolicu koja ima sistem za kočenje do 3,5 tone bruto težine, čime smo došli da ovim automobilom možemo poneti gotovo 4 tone robe ili opreme ili građevinskog materijala, pa praktično kao jedan manji kamion, ali još uvek ostajemo u zoni B kategorije i ostajemo u zoni N1 dostavnog vozila, gde je porez na promet odbitna stavka, ali to ćemo na samom kraju. Ono što je zanimljivo za jedan pick-up, to je da mu je ubrzanje do 100 10,7 sekundi, maksimalna brzina, zaboravio sam pravo kažem, to i nije posebno bitno u ovom automobilu, a ono što je bitno to da je motor lepo izolovan, da je ceo Hilux sada dobro upakovan. To je možda najbolje izolovana Toyota od svih ovih, da kažem, ne premium modela Toyota. Dakle, mogu da kažem da ništa nije lošije urađeno iznutra i ništa nije lošije izolovana od recimo jednog RAV4. I ono što ostaje, ajde, što bi rekli Bosanci, fakat, to je da su materijali malo čvršći, tvrđi. Nisu baš onako jako prijatni kada se dodiruju rukama, ali i to je jasno zašto je tako, jer ovo je automobil koji treba da traje. Ovo je automobil koji ćemo samo onako uleteti bezmalo sa pištoljem pod pritiskom pa ga oprati iznutra i jednostavno u ovakvim automobilima nema mesta za mnogo šminke, ali je Toyota ipak uradila jako dobru stvar da je materijale učinila malo mekšim, dopadljivijim. Ovako, mogu da kažem da se osjećam kao da vozim jedan odličan terenac i da mi zapravo u ovom smislu luksuza apsolutno ništa ne nedostaje. Što se sedišta tiče, tu ide ona moja običajna zamerka za Toyotu. Mnogo su kratke ove sedalne površine, nema mogućnost izbacivanja još malo ekstenzije da ih produžim, tako da generalno ukoliko je sve na ovom automobilu i predviđeno za radnu akciju, za udobnu vožnju,
nekih 200, 300, 500 km, to jeste. Preko toga verujem da bi se zbog ovih sedišta ipak malo zamorio. Zadnja klupa je, ako da kažem, ne preterano udobna. Možda stane tu nazad vaša ekipa, kad krenete na jedrenje, ni neki radnici, nije loše ni deci, onako mogu da se igraju, a nazad imamo stvarno ozbiljan prtljažnik, ne samo za mešalice, ne samo za cement, ne samo za gajbe u vinogradima, već da možemo njime poneti puno ovih naših sportskih rekvizita, kako je već danas to moderno. Kada se siđe sa puta, tu Hilux pokazuje pravo lice. Prolazi kroz blato do vrata, penje se na brdo gde biste teško išli peške. Sad je njegov šestostepeni automatski menjač mnogo bolje usklađen sa motorom, a ono što mi se posebno sviđa to je jednostavnost manipulacije sa pogonom. Osnovni pogon Toyota Hilux je naravno na zadnje točkove i tada postižemo i najveću efikasnost i najnižu potrošnju. Međutim, koliko nam treba brže kretanje u lošim vremenskim uslovima sa pogonom na sva četiri, celu stvar izvodimo tako što se menjač prebaci u neutralni položaj i jednostavno na ovom točkiću se odabere brzohodni pogon na sva četiri točka ili sporohodni pogon na sva četiri točka, a tu nam je i zaključavanje zadnjeg diferencijala za zlu ne trebalo. S obzirom da imamo motor koji je blagi hibrid, u gradskim uslovima zanimljivo je ovaj Hilux troši čak ispod 8 litara goriva na 100 pređenih kilometar po gradu. Na otvorenom putu, ako jako ne jurimo, ta potrošnja je tu negde oko 7. Sad, ako se dobro, ono što bi rekli, zaukamo na autoputu, onda možemo slobodno računati na 9,5 do 10 litara dizela na 100 pređenih kilometar. To vam govorim kada automobil nije opterećen. Kada je opterećen i ako još vučemo prikolicu, računajte jedno 15 do 20% više. Toyota u novom Hiluxu nije štedila na bezbednosti. Hilux ima sada paket sistema koji čuvaju i vozače i putnike. Automatsko kočenje u slučaju nužde, prepoznavanje pešaka i biciklista, adaptivni tempomat i sistem za održavanje trake i još mnogo toga. Tu je i kamera za vožnju nazad, koja nam mnogo znači ne samo u gradu, već i na off-road terenima, pa evo sad i ovde kod nas u jednom sremskom vinogradu. Sve o svemu videli ste. Toyota Hilux nije samo običan pick-up, nije samo ekstremno upotrebljiv automobil za one neke naše potrebe, već je to nekako automobil sa dušom, automobil koji nudi jednu ozbiljnu tradiciju, nudi jednu ozbiljnu priču kroz ovaj Dakar Rally, kako smo već rekli, dakle tu se pokazao kao neuništiv. I zapravo ovo je jedan automobil koji bih stvarno mogao preporučim onima koji žele da se voze relativno udobno, a da imaju potpuno praktičan automobil i ono što je najvažnije kod ovih pick-upova, da je to automobil koji vam treba. Koga kupite, samo vozikate po gradu, džaba ga bilo, sa njegovim klirensom od 30 cm odstojanja od tla i sa 13,5 metara radijusom okreta u gradu, apsolutno nije gradski automobil. Po svemu nije ni čudo što je Hilux osnova za Toyotine rally automobile koji pobeđuju na Dakar Rallyu. Ako taj pick-up preživi Saudijsku Arabiju, što smo se i lično uverili, pa i Saharu, onda mu stvarno Fruška Gora ni putevi Balkana nisu nikakav problem. Jer valja još jednu stvar istaći koja je jako bitna. Toyota Hilux nije samo automobil, nije samo pick-up. Ovo je i mašina koja vas, garantujem, nikada neće ostaviti na cedilu. I na kraju ono što je možda i najvažnije za buduće kupce, da li mogu dobro da ga, što kaže, uklope u budžet, odnosno u finansijski plan svoje firme,
pre svega. Treba reći da pripada N1 kategoriji, što znači da je, kako sam rekao, porez povratna stavka, a bez PDV-a on na našem tržištu startuje od oko 45.000 eura, to je onaj što ima samo vozačko i suzačko sedište, do evo oko 55.000 eura za ovaj, ako baš lepo napakovani model. Iskreno, jedan od automobila za koje mi je žao što moram da ih vratim nazad nakon ovog testa.